Miroljub kaže da vino u Bibliji nije alkoholno vino. Zašto onda piše da se Noa napio od vina i zaspao nepokriven? Ja sam govorio o tome, nije tačno da sam ja rekao da u Bibliji kad se kaže vino misli se na sok od grožđa i to sam objašnjavao, mi prevodimo vino, tri reči u Bibliji, odnosno dve reči, odnosno tri značenja u Bibliji. Postoji sok od grožđa, tiroš, i postoji jajin, to je isceđen sok iz grožđa. Isceđen sok iz grožđa može da bude nepokvaren, to se u Bibliji preporučuje da se pije, i postoji pokvaren sok iz grožđa. I jedno i drugo je isceđeno vino ili jajin. Tako da Bog nigde ne preporučuje da se pije alkoholno vino, ali nigde u Bibliji ne piše da postoji samo alkoholno vino ili samo sok od grožđa. Postoji isceđen sok od grožđa, to mi prevodimo sa vinom. Pravilno bi bilo da se prevodi isceđen sok od grožđa i alkoholno vino, ili bezalkoholno vino i alkoholno vino. To je bilo pravilno da se prevodi, da u Bibliji nije tako, u hebrejskom piše jajin i iz konteksta se vidi da li je to alkoholno vino ili bezalkoholno vino.